Pa to se definitivno pojavilo prvi put u osnovnoj školi sa jednim takmičenjem, sećam se, zvalo se Pokaži šta znaš. Tu smo imali veče talenta u Domu kulture Priboj. Bila sam možda peti razred osnovne škole. Takođe, u šestom razredu osnovne škole učestvovala sam na literarnom konkursu gde sam osvojila nagradu i to je neka prva stepenica, ta osnovna škola gde sam shvatila da možda imam dara za pisanje i za muziku tada, na početku. Prva knjiga koju bih ja izdvojila je od Svetog vladike Nikolaja Velimirovića, Ohridski prolog. To je neka literatura koju trenutno čitam, Vladeta Jerotić. Što se tiče naših poznatih pisaca, tu su definitivno Meša Selimović, Ivo Andrić, Isidora Sekulić, Vesna Parun, naravno Dis, Crnjanski. To su neki pisci i neka literatura koju se ja uvek vraćam iznova. Tako da, naravno, to je neprevaziđeni Mika Andrić koji je dosta uticao na moju poeziju i to sam čak shvatila vremenom. Dok sam čitala svoje pesme, shvatila sam da ja stvarno njega toliko volim i da mislim da ne postoji pesma od Mika Andrića koju ne znam na pamet. Da, imali smo divnu profesorku Nerminu Pecikozu, ali tada nisam pokazivala neku preteranu želju za pisanjem, za pevanjem i za čitanjem, da, za pisanjem poezije konkretno ne. To su bile neke dečije pesmice i tako. Međutim, u Užicu, u srednjoj školi, moja profesorka Valentina Zlatanović-Marković je se tako divno potrudila da svi mi ispoljimo onako svaki talent koji nam je Bog dao i uticala je na nas i hrabrila nas. Imali smo predivne sekcije, dramske sekcije, literarne sekcije, tim za kulturnu i javnu delatnost, uz pomoć kojih smo mogli zaista da ispoljimo sve neke svoje talente. I ona je definitivno prenela to interesovanje za pisanje poezije na mene i možda taj neki stil pisanja koji mi je ona prenela, je i ostao možda dan danas. Užice je tako jedan grad koji ti nudi mnogo mogućnosti, nije previše veliki, možeš da se snađeš u njemu. Jako sam upoznala divne ljude. Imali smo mnogo lepih kulturnih dešavanja, Narodno pozorište Užice nam je obezbedilo razne lepe događaje i predstave i sami smo sa Valentinom radili jednu predstavu koja nosi naziv Ptice u nedrima. Predstava Kirijanja takođe bila je u Bajnoj Bašti na amaterskoj smotri gde sam osvojila glavnu žensku ulogu tada 2014. godine. Takođe, Narodna biblioteka Užice nam je pružila dosta veliku podršku za razne književne večeri, promocije knjiga, kulturne događaje, gradski kulturni centar takođe. Tako da imala sam jako lepa iskustva u Užicu vezana za kulturu. Na prvoj godini fakulteta počela sam za sebe, za svoju dušu, svoja četiri zida da pišem neke svoje lične doživljaje. Čak nisam to mogla ni da nazovem pesmama u tom trenutku, već možda nekom lirskom prozom. Nisam želela to da delim sa nekim većim brojem ljudi iz neke radoznalosti. Poslala sam to na online portal INSP, našoj divnoj urednici Tari Đukić, koja me odmah prihvatila i to je redakcija koja broji oko 20 članova iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije. Nisam znala da će to da ima toliki uticaj kod ljudi, međutim, dobilo je jako veliki broj lajkova, pregleda, komentara. Tako da, videla sam da ljudima je potrebno im je da ih neko razume, potrebno im je da neko kaže možda ono što oni u tom trenutku ne umeju na taj način da kažu kao što ume neko
kome je dat dar za pisanje, na primjer, ili dar muzike. Mislim da svako treba da koristi dar na pravi način. Divna mogućnost da se istaknu mladi umetnici iz Priboja, ali iz čitave Srbije, definitivno festival koji se večeras održava, a to je naš festival Dani Danila Lazovića, koji omogućava također i takmičenje Fakulteta dramskih umetnosti i studenata glume iz raznih mesta, ali također ima i svake godine internet konkurs u govorenju poezije. Prošle godine sam imala tu čast da osvojim glavnu nagradu za internet, to jest pobedničku nagradu u govorenju poezije u tom internet konkursu, a samim tim sam imala priliku da se publici predstavi na finalnoj večeri, što je stvarno preveliki uspeh. Također imamo i Limske večeri poezije koje se održavaju svake godine, koje su također jedna divna mogućnost mladim ljudima da iskažu svoje talente i ljubav za poeziju i da zaista nastave da pišu, da definitivno ne odustaju od toga, jer imaće rezultata ako zaista rade na tome dovoljno. Također mi u Priboju imamo i amatersko pozorište koje može da omogući mladim ljudima učestvovanje u predstavama. Radili smo, svake godine bila je jedna predstava rađena i takmičili smo se sa predstavom studentkinja 2020. godine, 2019. godine u Bajnoj Bašti. Međutim, nakon toga dve godine korona je onako zaustavila malo, složit ćete se, mnoga dešavanja, ali sada je opet aktivno amatersko pozorište u Domu kulture Pivo Karamantijević, tako da omogućava mladim članovima upis i učestvovanje u različitim predstavama. Da. Da nam treba mnogo više mogućnosti i za škole, i za bavljanje različitim aktivnostima, sportovima, pa samim tim i za bavljanje umetnošću, možda neke sekcije, više posticaja, više nekih takmičenja gdje bi mladi ljudi mogli da se istaknu, konkretno u Priboju. Mislim da mali grad ima i svoje prednosti i svoje mane, ali mislim da možeš jako brzo da se istakneš u malom gradu, da dopreš do ljudi i jako je lepo što te svi u malom gradu poznaju i podržavaju, ali također malo se značaja daje talentima, nažalost, u malim gradovima. Mi imamo zaista pretalentovane i uspešne sportiste. Tu je naša Valentina Vasilić koja je mis sveta. Imamo Marka Gudurića, imamo i razne ljude koji se bave konkretno, pošto pričamo o kulturi, pisanjem poezije, stvaranjem, govorenjem poezije. Tako da imamo zaista jako puno talenata. Mislim da također ima i mlađih generacija koji su talentovani za umetnost, ali mislim da im treba mnogo, mnogo veći podsticaj okoline, da onako nekih aktivnosti gdje će oni dobiti vetar u leđa. Noćas sam rešila da se čuvam i sačuvam od još jednog bola. Prestala sam da se osuđujem, ostavila krivicu i nemire, zaustavila pitanja, smirila drhtaje. Odbila sam tvoje dodire, čula sam te kako nestaješ. Udahnula sam otvorenih očiju i punih pluća i rekla, u redu je. Neću da me ne bude bez tebe, ne dam sebi da potonem, da se oduzmem, da zaboravim, da postojim. Da izgubim ono što sam. I samo da znaš. Nisu meni važne fotografije, nečija mišljenja, naši trenuci, meseci, čitave godine. Ako nema me, da volim se.